Stefane, imaš ugovor intervju u Crown Plazi, posle toga slikanje za naslovnu stranu na Kalemegdanu. Međutim, ukoliko ti više odgovara, baš sam razgovarala sa Johnnyem, mogu ovaj kališ da prebacim za posle nove godine, a? A gde je on? Ko je on? Pa Johnny, gde je? Odlično je bilo. Voli glava, ovo će biti hit. Jeli, šta je hteo onaj momak? Koji momak? Kompjuteraš onaj. Pa, došao da vrati novac. Koji novac? Pa, za aplikaciju. Dali smo mu avansno 2000 evra i nismo uzeli aplikaciju. Normalno je da vrati. Normalno? Pa da, u čemu je fazon? Fazon je o tome što smo od čoveka uzeli aplikaciju, onda smo odustali. Da, pa šta? Daj mi to vam. Šta ti vam? Daj mi te pare što ti je vratio. Dajte mi kaput. Šta ćeš s njima? Daću ih u Zvečansku, deci bez roditelja. Ajmo. A Marša? Pa...